Da kažem, moram da vam informaciju da je 20.000 ljudi napustilo Srbiju. Dakle, konobara, kuvara i ostalih ugostiteljskih zanimanja otišli su na kruzere, otišli su u hotele visoke kategorije, hotelske lance, tako da smo jedan određen način ostali bez kadrova. Godišnje završi srednju ugostiteljsku školu, oko 3.800 samo polaznika, dakle učenika, tako da je to zaista nedovoljno. Na 750.000 stolice u Srbiji, na 30.000 samo kategorisanih ležaja, dakle u hotelima, i na ukupno 113.000 ležaja koliko broji smeštene industrije. Tako da i razvojna agencija Zlatibor, dakle i švajcarska vlada uz pomoć njihove razvojne agencije dala određena sredstva da upravo radimo na unapređenju kvaliteta pružanja usluga kada se radi u Srbiji, i ono što je veoma bitno za ovu obuku, da se ona se izvodi dakle na radno mesto, tamo gde je u realnom stanju, dakle tamo gde je objekat, tako da za razliku od drugih obuka gde se odvija u trening centrima, dakle ovde je razlika da će oni da rade sutra, tako da postižemo zaista izuzetne rezultate. Naravno da svaka obuka se stalno usavršava i stalno je doterujemo programe i vidimo da su sami polaznici veoma zadovoljni. Naravno su zadovoljni i poslodavci, ali jedno što je najbitnije je da oni mora da nastave dalje sa obukom, sada u napređenje svog znanja kako bi postali kvalitetni kadrovi. Ono što dalje mogu da kažem, to je da je ukupno oko 355 prošlo obuku u Srbiji. Očekujemo još 1000 njih da takođe prođe obuku. Od ovih 355 zaposlilo se 205, recimo, do današnjeg dana, a i ostali su već kandidati pronašli posao, tako da očekujemo da skoro svi će dobiti posao. Dakle, ono što je bitno, to je da u svetu je trend prelazak od znanja ka veština. Dakle, svi traže veštine, nema se vremena za obuku od strane poslodavaca da nekog obučava, već traže gotove kadrove koje mogu da uđu u proces proizvodnje. Tako da ćemo mi nastaviti sa ovim projektom dalje, i kada prestane agencija da finansira, radit ćemo i komercijalnu obuku za poslodavce. Ovde je problem što dosta, kad se radi o vlasnicima, dakle oni veoma slabo poznaju problematiku ugostiteljstva. I tu nastaje problem da moramo da edukujemo i poslodavce, i menadžere, i neposredni izvršioce koji mogu da pružaju uslugu. Rekao sam malo pre na konferenciji da nismo zadovoljni generalnom uslugom, i tačno je da nismo zadovoljni. Dakle, postoji samo određeni broj u Beogradu hotelskih lanaca i pojedinačno po određenih gradova i restorana, ali sama procedura i sam rad ne zadovoljava nivo koji bi trebali da pružimo kada se radi u čitavoj Srbiji u smislu kvaliteta. Dakle, imamo šanse samo kvalitetom, da imamo more, ali imamo gastronomiju, imamo planine, banje, i možemo da postignemo kvalitet ukoliko zadovoljimo norme potrebe turista strane. Ja vidim ovdje u Pirotu, rekli su mi kolege iz Bugarske da je veliko interesovanje, zainteresovanje za dolazak u Pirotu upravo zbog gastronomije, zbog degustacije hrane, tako da je Pirotu šansa da upravo se pokaže kao izuzetna destinacija gde upravo ovi gastronomski proizvodi mogu da se reprezentuju i mogu da se konzumiraju. Koliko će to shvatiti svi, i ono što želim takođe da kažem, da je veliki problem umrežavanja svih. Dakle, svi smatraju sebe konkurentima jednim drugima, ne shvataju da se ne prodaje jedan restoran ili hotel sam, već čitava turistička destinacija. Dakle, svi moraju da budu na jednom određenom nivou kvaliteta pružanja usluga pa da turista dođe.